Mi smo uspjeli i ove godine da organizujemo tradicionalni salon knjige i grafike, 23. po redu. Ja verujem da je to jedini salon, odnosno sajam knjige i grafike koji je čak i u ovim vremenima održan bez prestanka. Mi smo imali 2020. ili 2021. kao što se sećate, i evo sad. Verujem da su naši sugrađani zadovoljni ovim što smo mogli da im pokažemo tokom 23. salona knjige i grafike. Kao što znate, on je podeljen u tri celine. Imamo ovaj izložbeni deo, izložbeno-prodajni deo. Taj iskreno je mogao da bude malo bolji nego što jeste, ali moglo je da se zaista nađe dosta kvalitetnih knjiga da se kupe. Drugi deo je su promocije knjiga. Ove godine smo imali zaista mnogo toga da čujemo. Da čujemo o te, nove stvari o Tesli, o Dučiću. Imali smo druženje sa Andrićem. Imali smo još neke promocije koje su bile svake večeri. A treća stvar je, naravno, konkurs za kratku priču. I to je bilo, mogu da kažem slobodno, da je to najbolja stvar koja je bila na ovom salonu knjige i grafike. Imali smo preko 300 autora koji su poslali preko 500 priča i zaista ovo je rekord kad je kratka priča u pitanju. Dejan Stiljković i Vula Žurić su zaista imali puno posla da sve to urade. Naravno, nadamo se da će naredne godine salon knjige i grafike biti na starom mestu i da ćemo biti mnogo bolji nego što smo bili ove godine.